Od svake zemlje može da napravi šaku zlata, ali sa punim rukama zlatnika ne zna šta bi uradila. Zato se njeno zlato meri sa preko 600 kaktusa i oko 400 sukulenata koje Tanja Radojčić uzgaja u svom dvorištu u Vojki. Prve primjerke ovih bodljikavih biljaka kupila je pre 8 godina, a upravo ovaj koji drži u rukama bio je onaj koji je nabavila 2014. godine. Ljubav datira još iz detinjstva, koji je prenela moja majka na mene. Imala je dosta kaktusa u ono vreme, ne toliko vrsta kao sad što postoji, ali bilo je. Sa tim njihovim lepim cvetićima ljubav se rodila. Mada nisam imala na početku, kad sam ja počela da gajem cveće, nisam imala kaktus, imala sam drugo cveće, obično. Međutim, jedne godine, šetajući kroz Staru Pazovu za 8. mart, videla sam kaktuse i onda sam kupila dva kaktusa, od kojih je još jedan još uvek u životu, drugi je istrulio. Tako da, te godine je bilo ta dva, sledeće godine još dva, da bi to svake godine krenulo malo više. Vremenom se, dodala je, njena kolekcija menjala, a ona je usvajala nova znanja, najprije iz literature i od ljudi koji su se bavili uzgajanjem kaktusa, a kasnije i sa interneta. Kad sam pristupila internetu, Facebooku, više rečeno, to je krenulo više, jer tada sam upoznala cvetnu prijateljicu preko Facebooka, Gordanu Šašić, od koje sam prve sukulente kupila. Posle nje je tu došla Duca Milivojević, Anđelka iz Valjeva. Tad su bili sukulente u pitanju, još uvek nisam imala prilike da se sretnem sa kaktusima. Međutim, što je vreme odmicalo, srela sam druge kaktusare, njihove kolekcije, koje su kudikamo ogromne, velike, retke vrste koje ja još uvek nemam, možda neću ni imati, možda i hoću, želim da imam, ali sve zavisi od novčane situacije. E, onda je krenula kupovina kaktusa i to više ne može se zaustavi. Ja svaki put kažem neću više, onda me svi zavitlavaju, a ni manje, tako da jednostavno ne mogu da prestanem, volim ih i znam da ću na zimu imati problema gde ću sa njima, ali ne vredi. Facebooka, vi ste saznavali sve više o kaktusima, verujem da na početku i niste bili neki poznavac, a sad vas čujem i znate i latinske nazive istih i sve. Pa nisam bila poznavalac, koji sad, naravno, ne znam dosta toga. Kad kupujem, kupujem sa nazivom uglavnom, tako da zapamtim. Već bilo je na početku kupovine istih kaktusa, zato što nisam poznavala tako istih sukulenata, pogotovo sukulenata zato što oni u različitim godišnjim dobima imaju različite boje. I onda jedna ista biljka u proleće, u leto i u jesen ne izgleda isto, baš zbog toga što su im boje različite. Tako da je bilo na početku kupovine više istih, mada vidim sad imam i kaktusa koji su duplirani, možda čak i više, ali ne smeta, ja ih svejedno volim iako su duplirani. Znam im uglavnom imena, uglavnom imaju napisano, imamo obeleživače, uglavnom su napisana imena kod svih i pošto su latinski nazivi neke, ne znam da pročitam kako jeste, ali uglavnom znam. Najviše volim ehinopsise, zato što im je cvet ogroman, cvetaju uveče, traje im cvete 24 sata, ujutru baš budu lepi, skroz se otvore, imaju divne boje, pogotovo hibridi, znači crvene roze, žute, tamno roze, znači sve moguće boje osim plave, tako da i zelene. Mada ima i zeleni kaktusa, imam gimnokalicijume koji su zeleni, oni su opet popodnevni cvetači,
i cvetaju po par dana, uveče im se, posle podne već malo kasnije, uveče im se zatvori cvet, da bi se već posle podne ponovo taj isti otvorio. Isto su mnogocvetni, dugo im traje cvet i izgledaju fino, imaju svih boja, znači sve boje, roze, bele. Znači, bele kad gledate, svi su isti, ali kad su svi zajedno, svi su različiti, jer su im tučci i prašnici različite boje. Kao i telo kaktusa koje je različito. Jesu gimnokalicijum, ali imate isto različitih vrsta i zato su različiti cvetići. Crveni, zeleni, nešto brownkasto, znači ima svih boja, ma i zelenih. Iako voli prirodu i biljke, životni put Tanju je odveo u potpuno drugom smeru, a cvećarstvo joj je bilo, ali i ostalo, isključivo hobi. Dosta sam imala od kumova podrške, da kažem, da se bavim i prodajom, ali malo je to i veći posao, pošto sam ja i zaposlena. Treba to pakovati, izbacivati albume na Facebook, posle sortirati, slati, prosto nemam ni vremena, ali iskreno da vam kažem, nemam ni želju, jer sve ih volim. Ne mogu jednostavno da se rastanem od njih i ne mogu da prodajem. Možda jednom prilikom, ali sad ne. Rekli ste da kad god vidite neki pelcar, vama bude žao da to propadne i onda ga, jel te, zasadite i to tako ide. Jeste, svaki je posađen. Kaktusi neki imaju pelcere, te bočne izdanke, nekad ih ja rasteretim da bi matična biljka mogla da raste, onda isto te pelcere posadim. Dok su sukulenti, svaki list koji otpadne, on je potencijalni pelcer. Nekad oni sami otpadnu i sami tu ostanu, prime se naravno, krenu listići iz njih, a neke ja poređam tako da... Onda kad pravim mikseve, onda dodajem i tako. Gajanje kaktusa u kući nije previše izazovno, zahtevno ili komplikovano, kao i kada je reč o bilo kojoj drugoj biljci. Koliko dugo će živjeti i da li će uspjeti da poraste, zavisi od toga koliko i na koji način brinete o njemu. Kaktusi itekako mogu da rastu u zatvorenom prostoru. Postoje različite vrste kaktusa, ali skoro da svaka od njih može da se uzgaja u kući ili stanu. Tanja, nekom početniku koji recimo vidi ovu priču i poželi da se bavi kaktusima, šta biste negde najpre savjetovali i kako biste rekli, jel teško je održavati kaktus i sukulente uopšte? Pa ko zna, nije teško, mada svi misle, jao, tu nema zalivanja, nema ovog, nema onog, to je lako. Nije tako lako, treba im potrefiti substrat koji treba da je propustan, znači to je mešavina obične zemlje, malo kupovne, perlita, lupane cigle, sitni kamenčića, znači što propusnije, jer kad kiša pada i kad ih zalivamo, znači neki dok izvolimo do 5, voda mora da prođe kroz saksiju, da se ne zadržava, da ne bi došlo do truljenja. Biljka koja je najpogotnija za početnike je Francesco Baldi, to su sukulenti, i Douglas Huth. Oni su izdržavaju niske temperature, znači visoke temperature, bez zalivanja naravno, što ređe u stvari zalivanja, nije bukvalno bez zalivanja, jer biljka kad se skupi, kad se smežura, ona mora da se zalije, ali ako su ekstremne vrućine kao što su sad, ne, nego tek kad zahladi, onda se zalivaju da biljka dođe sebi. Kaktus za početnike je Echinopsis, znači ima tih običnih, oni rastu kao korov. Rebuti je isto tako, one su mnogo cvetne, mali kaktusi, ali imaju dosta cvetića i cvetaju non stop. Gimnokalicijum isto. To su ti neki kaktusi za početnike. Malo su ovi kalemljeni, oni su malo teži za održavanje zbog kalema, jer hoće kalem da istruli i prosto biljka hoće da propadne. Malo su teži, imam ih ne toliko puno,
ali više volim ove na svom korenu zato što su dugotrajnije. Pretpostavljam da ćete se složiti da je svakako ljubav najbitnija. Pa jeste, ljubav je najbitnija jer ja svaki slobodan trenutak kada sam kući, znači sve obaveze koje obavim, znači čim izađem napolje to je samo oko kaktusa, čupne se listić, cvetić uveo, zemlja se poravna, kamenčić neki se doda i tako, mislim. Mada ima i prskanja, tretiranja, znači odmah u proleće ih treba tretirati fungicidom i insekticidom preventivno, posle ih treba pratiti, pošto su kaktusi, znači crveni pauk je za njih katastrofa, onda vunaste vaši, plamenjača, znači moraju da se tretiraju, posle samo ih treba pratiti da bi videli ako ima neka zaražena biljka, onda ih tretirati, te odvojiti i tretirati sve preventivno. I naravno u jesen pred iznošenje isto tako. Tanju smo pitali i da li ima neki cilj kada su u pitanju kaktusi. Imam želju da napravim leksanik koji je sad misaona imenica, jer to je ipak za biljke najbolje, zato što tu ima dosta svetlosti. Naravno mora biti neko i grejanje, ali sad ovo što ja imam, to je priručno, prosto samo da prezime, da se ne smrznu, pogotovo sukulenti, zato što njima treba malo više svetlosti nego kaktusima, znači zimuju na nekih 10 stepeni bez zalivanja, naprimer kaktusi koji se ne zalivaju, ečeverije, ove krasule, dok kalanhoje mogu malo na toplijem i malo se zalivaju, eoniumi isto tako, oni se zalivaju, mogu da opstanu i na malo hladnijem, a i tamo gde se greje. Probala sam jedno i drugo, mada tu gde se greje, tu su više ovi crvenkasti, zeleni, oni opstaju, a ovi crni, njih već stavim na hladnije, jeste da im opadne dosta listića, ali bitno je da oni prežive i na proleće kad ja njih iznesem i dobro ih zalijem, prihranim, oni krenu i fino izgledaju. Kada dođe Tanjin rođendan, nema previše razmišljanja, jer sve što ima motiv kaktusa predstavlja savršen poklon ovoj interesantnoj dami. Moja boja je zelena omiljena, znači šolje na kaktuse, patike na kaktuse, krpice, notesi, hemijske, majice, sve imam na kaktuse, jer i ovi koji znaju za mene i koji me vole, uvek nešto gledaju da me obraduju sa motivima kaktusa. Tako da je to uglavnom ima dosta poklona, rijetko kad ja šta kupim, ali uglavnom je sve poklonjeno što se tiče majici, šolja i tih čičabića. A šta kažu muž i deca i najbliže na ovu vašu obsesiju? Pa oni kako kad, nekad su zadovoljni, nekad nisu, nekad ih nervira kad se izbodu, svuda kaktusi, ne možemo da prođemo, imat ćemo i u spavaće sobi kaktuse, mada ja se više ne obaziram na to, meni je sve jedno, ja to volim i to je to. Jedino mi je žao što nije dvorište malo šire, da može još da stane, jer prosto više nema gde, nema mesta. Mada pristalice su i oni, jer jednostavno da ne vole i oni, to bi bila druga priča, pomognu i oni nekad, mada uglavnom sve sama radim što se kaktusa tiče. Najbitnije je pažnja i ljubav kao i u svakom poslu, a otuda nas ni ne čudi činjenica da preko 1000 različitih kaktusa i sukulenata opstaje u nesvakidašnjem vrtu Sremačke ravnice, jer vredna gospođa Tanja sve što radi, radi sa puno ljubavi i volje.